kako se dožive utakmice, bilo je teško, njihova publika više nego naša. Pa, bilo je mnogo teško, protivnik je stvarno veoma jak. Čekaj, šta znači za tebe to? Ti imaš samo 17 godina. I Hans je počeo kao ti. Hans dođe ovamo. Jel ga bodriš ti njega sad? Pa naravno. A? Jel ga bodriš? Pa da, izutopno. Jer jako je bitno, naše dete, otac mi igrao futbol, jako je bitno da to imamo. Hm? Jesi ponosan? Tako je, naravno. Beli dres. Bravo. Samo napred. To. Bravo.